pozivam ljudi, imam je kod Skamendera u kancelariji, malo sigram sa raznim stvorenjima, tako da ajmo i da radimo nizove, čisto da začinimo ove eksperimente, da vidimo šta je ostalo. Znači, imali smo onaj 138. pod B, 138. pod B. Dakle, niz je bio zadat. Ako xn, xn je jednako, sad imamo proizvod, znači 1 plus 1 polovina, 1 plus 1, 3, 1 četvrtina, znači idemo sa drugim stepenima. 1 plus 1 kroz 2 na n. Znači, treba da odredimo konvergenciju ovog niza. E sad, možemo zaključiti, znači, xn plus 1, kako dobijemo? Znači, sledeći član niza dobijemo tako što ovaj prethodni pomnožimo sa 1, puta 1 plus 1 kroz 2 na n plus 1. Okay. Znači, ovaj prethodni pomnožimo sa ovoliko i tako dobijemo ovaj sledeći član. I sad odavde se vidi da je xn plus 1 kroz xn veći od jedinice. I sad kad dobijete da je veći od jedinice, to znači ako su članovi pozitivni, to znači da je ovaj sledeći veći od ovog prethodnog. Je li tako? Znači, ako je ovaj količnik veći od jedinice, to znači da ovaj niz raste. Znači, monotono rastući. E sad, da vidimo kako ćemo da dokažemo ograničenost. E sad, pazite ovo. Ovo je sad neka fora, ono kao, kad vi pitate kako toga da se setim, i onda je odgovor tako što provežbate zadatak, i onda se setite. Znači, prosto, neke forice morate malo i da naučite. E sad, znači, ovde ćemo da logaritmujemo obe strane. I to sa prirodnim logaritmom. Znači, napadnemo obe strane sa ln. Znači, uzmemo ln od xn. Znači, ovo sve je pozitivno i levo i desno. Tako da ja mogu da prođem logaritmom. I logaritam je bijekcija. To je isto važno svojstvo. Da bismo mogli da uradimo to. Zato što, vidite, znači, ja kad napišem da je x jednako y, meni je to ekvivalentno da je ln od x jednako ln od y. Mislim, ako pričamo o pozitivnim brojima. Znači, fora je kad kvadriram, to nije dobro kad su pozitivni i onda i kvadriranje isto ekvivalencija. Ali, fora je što nekad ne mogu samo da izvršim transformaciju i kao, znači da mi važi ekvivalencija. Recimo, množenje sa nula, to isto nije ekvivalencija, to je sledi. Znači, mada što biste množili s nula, ne dobijete nikad ništa, ali znači, ovo je bitno da je ln bijekcija, zato što iz ove desne strane sledi ova leva. Znači, i onda ja ovo mogu da zamenim s ovim. Tako da je dobro, prosto ako posmatram logaritam, ništa nisam faktički promenio, samo sam definisao novi niz. Mogu da stavim da yn jednako je ln od xn. I sad, zašto napadamo logaritam? Znači, sećate se, ovo je bitno svojstvo logaritma. Nadam se da se sećate. Znači, kad su a i b veće od nule, tada je ln od a puta b jednako ln od a plus ln od b. Znači, logaritam može da razbije proizvod u zbir. To je jedno od najmoćnijih svojstava logaritma. Znači, da on razbija proizvod u zbir. I sad, zašto se to recimo koristi? Pa, kad imate recimo u računaru, i sad vi u računaru skladištite neke brojeve. Znači, da bismo bilo šta radili, nama trebaju neki broje, jel tako, da se skladište u računaru i da se tu vrše neki proračun, jel tako. I sad, zamislite, na primjer, kad imate neki, treba nešto da izračunate, i sad imate neki mali broj, i sad, recimo, njega morate da množite s nekim malim brojem. Nešto prosto morate da dobijete i onda se to dešava nekim množenjem.
Jel? I sad ovo isto pomnožite sa još nekim, još manjim brojem. I sve tako. Znači, stalno množite sa malim brojima da biste nešto dobili, na kraju taj rezultat, šta možete raditi s njim? Pa pazite, znači, ako u računaru imam nekoliko mjesta, znači, recimo, za integere imamo 32 bita ili tako neke, znači, ograničenje. Znači, sad imamo za, koje beše za double isto ograničenje, ali vi, znači, kad ovako radite i kad množite mnogo ovako malih brojeva, to znači da u nekom trenutku ovo će postati nula i maltene ne možete ništa da zabeležite računaru osim ono sve nula. E sad dobro, tu postoje neke razne metode, ajde ima ono nešto sa pokretnim zarezom, kako to, ali uglavnom nekad vam smeta kad imate ovo množenje sa malim brojevima. I to se zove podkoračenje. Znači prekoračenje kad imate previše velike brojeve, pa ne znate kako da šta da radite s njima, a podkoračenje kad imate mnogo male brojeve i onda to postane zanemarljivo. A vama možda baš treba nešto da je to neki mali broj. E sad, dobro, to se rešava s jedne strane tako što ono, pamtite one značajne cifre, pa pokretni zarez, može se raditi nešto u prvoj godini. Ali, s druge strane, logaritam, recimo ovaj proizvod možda pretvori u zbir. I onda to zapravo budu ok brojevi, znači, koje možete da... I onda vi kad znate LN, vi posle možete da vratite ono što vam treba, ali možete da baratate s LN. I zato je dobro LN, znači on sad ovaj proizvod će pretvoriti u zbir. I on će ovo biti LN od 1 plus 1 polovina, plus LN od 1 plus 1 četvrtina, i tako dalje, znači LN od 1 plus 1 kroz 12. Znači on će da pretvori ovu proizvod. I sad koristimo jednu nejednakost, znači ln od 1 plus 1 kroz, ajmo da kažemo ovo zapravo važi za x, znači ln od 1 plus x da je manje od x. Dobro, e sad, znači ovo važi kad je x veći od minus 1. Sad, postoji ta nejednakost i znači mi sad nećemo koristiti, ne znam da li može ovo možda da se nešto, znači sada gledam nešto da li ovo može lako se dokaže. Ovo kad dignemo na e, znači imamo da je e na x veće od 1 plus x. Da. Znači mogli bismo, kad bismo digli ovo obe strane na e, što je eksponencija funkcija isto bijekcija, znači imamo da je 1 plus x manje od e na x. E sad, na primjer, ako ja sam, nisam pominjao razvoje, znači kako je e na x može da se, znači e na x može da se menja u onaj, onaj beskonačni red 1 plus x na kvadrat kroz 2 faktorijala. To je ako ste gledali one vežbe za ETF, onda to svakako imate. Tako da, znači, ova leva strana je manja od ove desne. Znači, važan je jednakost, može i preko izvoda da se dokaže, to ćemo raditi malo kad budemo radili funkcije. Sad neko elementarno rešenje, možda i to postoji, nego trenutno ga ne vidi, možda... Da, znači po grafiku funkcije mogli biste da zaključite, ali dobro, treba vam se nacrta grafika. Svako ćemo raditi funkcije za sada, ovo koristimo kao nešto što je podno, znači možemo da koristimo. E, i sad, onda ova desna strana je zapravo manja od, e sad ovo ovde je manje od jedne polovine, ovo ovde je manje od 1 sa 2 na kvadrat, i ovo poslednje je manje od 1 kroz 2 na 1. E, i ovo je sve jednako 1. Znači, to možete sumirati, ono, geometrijski niz. I sećate se ono, što sam pričao, ono, kao vizualno, kao jedna polovina, znači, to je kao, da uzmete ovo, pa onda plus jedna četvrtina, pa jedna osmina, uzmete ovo. I tako, zapravo, kad idete u beskonačno, ono, popunjavate ovaj ceo kvadrat površine 1 puta 1, što je 1. Znači, kad saberemo ovo sve, dobijemo šta? Vašu ocenu na budućem kontrolnom, koji će biti ne sledeće, nego one tamo nedelje. Znači, aj nek bude ona prva grupa, nek ima ova što
ide, znači, za dve nedelje, što je danas išla standardnu školu. Dobro, i onda, znači, ovo će biti vaša ocena. E sad, onda vidimo da je ln od xn zapravo manje od 1, što zapravo znači kad dignemo to na e, da je xn manje od e. Što znači da imamo granicu. To znači da ovaj niz monotono rastući i konvergentan. Tako da imamo znači monotonost i konvergenciju i u ovom slučaju sad odluše, mislim, u prvom zadatku smo uradili pod A, smo tražili graničnu vrednost. E sad, u ovom slučaju nismo tražili graničnu vrednost. Znači, nije, prosto, znači kad se kaže ispitati konvergenciju niza, to znači odrediti da li je konvergentan ili divergentan. E sad, ako se traži granična vrednost, onda računate. Ako se ne traži, onda, znači, ako se nije eksplicitno rečeno, onda ne morate izračunati graničnu vrednost. E sad ovdje, na prvi pogled, ne delo mi trivialno da može da se odredi granična vrednost. Znači, to što smo ograničili sa e ne mora da znači zapravo da je granična vrednost e. Pa, ništa, ono, mislim, možda i ne može da se odredi tek tako, tako da ostavit ćemo ovaj, to tako. Znači, samo ispitali smo konvergenciju, ovaj niz konvergira. Znači, ograničen je rastući, to znači da konvergira, tako da nećemo sada čekamo da se ja ispaljujem možda ako, ovaj, ako ne budem uspio da izračunam graničnu vrednost. Tako da, mislim da da ne može baš tek tako lako da se izračuna, možete da me demantujete dole u komentarima ako želite slobodno. Dobro.